Eto, dragi naši, dobrodošli u naš novi video koji se zove Pospremajmo Omar. zajednički odmar. Eto ga, moja draga će stavljati robicu od maloga u ovaj odmar. Zato što smo maknuli kinderbe, to ste i vidjeli. A ja ću vam Ivana poštovati na krevetu. Da, evo, kao što ste čuli, ja samo premještam već složenu robicu iz kutije u ormar. Tako. Već složenu kutiju premještam u ormar, tako da nema puno slavanja. Što mama radi? Da nema puno slavanja. Eto, to ću za čas premjestit. Polica je velika, robica je dosta njegova mala. Pa će puno redova stati u ormar. Tako da... Bok mama, ja gledam. Ja ne, ne. Da, ja gledam. Vidiš, ja gledam. Ja gledam što radiš. Vidim. Da, ja gledam. Ja gledam. Da. A uspod ti sa tatom pazim kako to snima. Da. Ja gledam i gledam i gledam. Sad ću vas sad tu za mamu gledam smiku. Što mi je bolje predat? Šta je to dobro? O moja cipelica. Vidiš, tamo snima. Aha, gledaj. Jesi vidio i gledaj. Ćao ti moja ljubav velika. Eto, dragi naši, mi joj zajedno pospremamo. Odmališe robicu. Mama sprema. Mama sprema, a da ću vam nalaga. Pošto je mali zvrk, onda on svugdje voli pronjuškati. I tako, da vidimo to. Kaj mama to ima na gore? Jel si ne, si to mamu bio za fleku, ha? Jesi ti to mamu za fleku, je li? Joj, sine moj. Je li ti lijepo? Tata te čuva lijepo. Opala! Da. Eto. Evo. I ako vidite slučajno ovaj nered iza mene, i to ćemo isto riješit. Sada ćemo mi to danas riješit. Zato se zove ovaj video. Pospremamo ormar. Pospremamo odmar ili sapu. Malac ima robice, ne može za 5 godina potrošiti. Hvala Bože moj, da. Reci sine. Na tebi je reći rasti i kosica. A ti si tatina zlata. A ti si tatina zlata. Ljudskalo. Ljudskalo. Nije, ljudskalo mi tatina zlata. Ljudskalo. To je rekao tata u rodilištu kad se rodio. Da si ti tatin mlijeko za život. Da si prepušta svoj život tebi da ti upraviš njega. Je li to tako bilo? I ti si rekao Ljudskalo! Moj malo svinjilo se. Joći, joći. Eto. I ko ne bi volio ovakvog slatkiša imat pored sebi? Ja
Мы тихим мамой. Так и не зря, то? Да? Ну, хорошо, чисто принесла. Пане, исключи. Треба, чому? Уже 100% сигурно. Онда метни то на крево, так что треба. Неће требати. То је... Да, да. Да, да. Да, да, сине. Да, да. Да, да. Чуй, сине, тата мора ići спасит мобител, јер му се угасио. Нема плака, тата те одмах узме. Знаш, ево ти Дуда. Тата мора ići спасит мобител. Jel bi se mogao zagasiti? Ti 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 ti. Tako. Ti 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 ti. Da, da. Da vidimo koja moja prava strana ova. E da, to je jučer trebalo biti snimano. Danas je inače koji srijeda danas? Da. To je jučer trebalo biti snimano, ali meni je bilo jako, jako loše. Da, skoro je moj suprug opet primio epi napad, skoro, ali na svu sreću nije i ne ponovila se. Da, imali, hvala Bogu, na vrijeme sam popila svoju tabletu i da. I ona je spriječila goru posljedicu. Jeste. I tako da nije stvarno ništa bilo što se tiče toga. I to mi je dokaz da nas, da nas snimam. Da. Znači bi vjerojatno snimao da sam u bolnici. Ну как, ты же не дижигаешься. Что это? Дуда. Дуда. Ну то на светло, че Дуда. Не знаю. Не, мисли на не. Nogice rade, dobro. Nije, nije, nije. Dobro, ali voda je. O, cipelice mogu ići tu. Dobro, da. Ovo je tenisice zapravo. Tako. Pelene, ovo tu, eto ga. Kaj, ćemo onda onu policu slagati ili nećemo? Čekaj malo sad da ovo složim, do kraja. Do kraja. Šta? Još mi treba jedna polica. Tako. Još mi treba jedna polica. A čekaj, a onda... Pa, dobro, pa stane ti to tu, kaj ne? A kaj sad radiš? Pa vadim, da trebam još iz ove kutije druge izvadit sve. Aha.
Treba mi još jedna polica, jel ti kažem? Dobro, dobro. Ivane! Ivane! Eto vidiš. Ide tata tebi. Ili vidim da mami ja ne trebam. A nekome drugome trebam. Trebam tebi. Jel da? Jel da si? Evo, tata može i s ove strane, tako da mogu i tebe povuć. Kad budeš bio. Palac. Šta? Ništa. Jel ti trebam pomoć? Ne trebaš. Ako ti trebam, tu sam. Ne treba, ništa se ovdje. Mislim, nećeš treba bunit. Reci, dragi mužiću, daj pomozi mi, pa ja sam tu. Jedan ti ja i Ivan možemo doći smetat. Ako hoćeš. Možemo ti jedan ja i Ivan doći smetati. Jel Ivane, hoćeš da idemo vidjeti izbliza što mama radi tamo? Jeli? Ako hoćeš, reci. Opa. Da, Ivane, reci. Ovo je rozo, ovo više za turice, ovo je žost. Tako. Dragi naši, uskoro ćete vidjeti kako ja i Ivan uživamo na njegovoj plastici. Malo ćemo pospremiti možda i stan. Sad ćemo vidjeti. I sve ćete vidjeti dok moja draga supruga pospremi robicu, tako da nam je tu ljepše. Pošto Kinderbeta više nema. I sve drugo. Tako da, eto. I zahvaljujemo se još svima na pretplatnicima, eto danas ste nas posebno iznenadili. Tako da eto, vi imat ćete poseban video da čujete kako se radi na YouTube-u, što je potrebno za YouTube, kako se gura video u naplatu i kako se privlači publika. I tako sve, što ja znam, što sam ja prošao sa otvaranjem kanala. Sine, hoćeš biti s nama u video kad budem pričao, kad budem moja i mama pričala o kanalu? Hoćeš mi pospremit? Ovo je moje, to mi ne treba. E sad. Šta? Da, Ivane, kaj to radiš? Jema. Hoćeš ići poslije na plastiku, Ivane? Tako da, ovo zajedno.
Tu. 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 Da. Šta nam je još jedna hrana ostala samo? Da, ujutro sam jedno otvorio. Aha. Dobro. No, mislim pripremio za... Evo ovako. Tu mi opet niš ne stane više. Dobro. Da, Ivane. Tako. Evo, vidim se zemanje stvari u ormar. Dobro. Hoćemo ići onda ovaj politi prezonda. Čekaj malo. Da ja ovo riješim. Tu ti imam. Evo ga. Ovo ne treba unutra biti. Tako. Da, Ivane. Da, Ivane. Reci. Ne to nije. Ne to zrkati u usta. Odimeni. Ajde, nema to dirat u usta. Ima, ne slušaj tatu, sad smo i pred kamerama i sve. Nemoj. Nemoj da se moramo svađat. Ima, nema, ljubav, nemoj. Dođi tate, odi tate. Odi tate će ti dat nešto bolje, odi. Ne. Ivane, ljubavi. Ivane, slušaj tatu. Ivane. Ivane, pusti to. Tata će ti dat puno nešto bolje, ajde. Evo Duda. Ajde. Tata će ti dati puno bolje mišlje, čekaj. Moj god, čekaj. Dođi. Dođi. Ajde, opala. Dođi, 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 dođi. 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 Dođi, idemo mi. Idemo mi budemo prinati na upravu. Da. Bez nas se nema ništa. Mi smo dvoje prinati na upravu. I mi tu moramo nazirati. Mi tu moramo nazirati. Da. Kažeš mami, mama, ja sam sanitarna inspekcija. Ja tu moram nazirati. Ma ti si šmrkavac, mami. Oprostite, ne smijete se sa mnom tako razgovarati. Ja nisam, ja nisam, šmrkavaca sam, inspektor. Tatina guzica svira. Eto ljudi, kao što vidite, moj sin je pored na pleše. Daj kak pleše, tam te remiče, a ti sviraš. Da? Ivane. Thank you.
Čekaj, on pala ti je. Pala ti je čep. Truba žvira. Opala, čekaj. Da, ima da tata svira. Na široko i na veliko. Da. Spremite jezik u trajne. Gledaj je to za šarafa malo. Evo ga, šarafa malo. Malo i šarafa malo. Da malo se šumiš. Jezik s jedne strane, jezik s druge strane. A Bože moj, eto ljudaki, vidite i sami što radimo danas, da nas čistimo, imat ćemo možda veliko pospremanje, možda riješimo ako se vidi u kadru ova polica, nju ćemo malo urediti, gdje je moja elektronika, gdje je alat za kuću i tako. Jer neke stvari držimo na sigurno, tako da... Eto. Ne mobitel, ne tražim mobitel, nek tražim kompletić, ovaj jedan dio kompletića od ovog što ima za krštenje. Hoćete tražim. Evo ih. Da, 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 da. U društvu se ne šapče. Ma ne, stvarno, od kada to? Od uvijek. Ma ne, manje. Ima nešto bi šef pričao uvijek tebe, ali da. Jel tako ćemo? Je li tako? Ma ti si moja velika ljubav. Moja velika ljubav. Mi ti dođemo ko prinudna uprava. Da vidimo kako radnici rade. Čekaj, ti sam stavila... Koga? 100 eura. Trenirku. Pa niška nije. Evo ti je ovo. Kaj, to je to? Ne, ta trenirka. Ivana, imaš. Ima trenirka što je ima. Imaš pelene koje trebaš. Na terapiji. Koje moraš po piški ti pokazati. Aha, valjda sam ga stavila u... Evo ti carape, evo druge carape, evo majica,
Jer ja smijem dugo obrisati vlažnje. Ne bi ti preporučila, nije baš. Dobro, pitam. A, to je ispalo iz ormara. Moja jaka. Evo ti imamo još jedne maramice. Čekaj, sjediš mi na robi. No, sorry. Čekaj, mjesto prdenja. To je baš dobro, dobro. Da? Mišti ne. Nešto masno, treba ovdje oprat. Ne, potkrovat kalica oprat. Sad će bubnut mašinu, pa ne znam to metnut. Ali onda kad se skida ona plastika. Da će bubat u mašini, zapravo ne. Mogu neku krpu ili nešto utropat. Ješko? Mama ti pokazuje bubu. No. Evo, i onda kaže, pukla mi je kutija, pa pukla je. Da, samo na jednoj strani. To je bila parana, pođi puko. Ovo, čuč. Drugačije. Ne znam, nije mi završio poklopat od kutije. A ništa ovako ću da... Mami, što se dešava iza kamere? Tako. Kad mama ne da da mi šapućemo, onda ćemo iza kamere. Šaputati. Jaj ti. Evo ga, ovako, dobro je došla vrećica. Je. E pa ne tvoja torbica, već tvoju torbicu u njegovu kutu staviti. Da. Eto ga. Hoćeš ići malo ležati, a, sine? Gledaš u kameru, a? Gdje ću sad u kutu staviti? Pa. To je pitanje sad. Budeš je stavila, ajmoj ne znam da stane, u tu kad se složi ova polica. Metni tu za vrata gdje je bio moj stativ nekad pa ćemo... Čekaj, nema sve dira izvodnje. Evo, gledajte možeš, što je za sebe. Evo, na, ovo je za sebe, na. Evo, pa dira, na. Što je za sebe. Što je za sebe, ajde, to dira. Eto, ljudeki. Bližimo se, hoćemo i onu policu renovirati. Hoćemo onu tamo policu renovirati. Ma treba li da... Samo još malo ovdje trebala nekako staviti drugačije. Pa možda, možda ta kutija stane u tu policu, ljube. Pa ne, da mi ne pada prašina po policu. Au! Puh! PM! PM! Au! PM! Da. E, to si ti rekao, to nisam ja rekao. Ali nisam išao do kraja. PM može biti pivska
flaša, ne, papirnate maramice, park Maksimir. Papar u maramici. Eto ga, ovo je. Evo ga. Opet mi se vrtio, opet mi se nama. Dobro, polako. Dobro, većinu smo pospremili. Dobro, hoćemo onda ovo složiti u ove police malo. U policu u mojoj firmi. Eto, ljudi, ako vidite onaj kompjuter, tamo u čošku, to je moj kompjuter iz mog stana, gdje sad mama stanuje. Tako da, eto. Hoćemo ići to složiti, pa je gotovo. Da. Idemo samo da ja malo nađem kliju. Dobro, ja ću ti slagati, a ti onda možeš tu sjeti. Ja ću sad ovaj dio roknuti. Rana. Tu su kolegače. Kabel. Ja te... Hvala za ono. Od onog. Dobro. Rana ide gore. Rana ide gore. Tu imamo isto neke... Dobro, ono je na pati. To je gore, to mi treba. To mi treba. Platna na vrećica nam dobro dođe. Vidimo kada se ono... To su maramice. Treba. To mi treba. To su vrećice u njih. Da. Vrećice. To su. Daj se vrećice skupi u... Ma da, to su skupi. Ovu veliku vrećicu, tako da evo. Ali kaj je to za otpad? Nije za otpad, to su ti vrećice. Ali ovo je McDonald's, ona... Jer ona ovaj... Ovo ti je dobra vrećica. Ali McDonald's ona platna. Ovo je za pranje. Ovo je isto dobro. Za pranje. Ne, to je čista krpa. Samo je pala, to je čista krpa, to je jučer... Onda mače, nisam mislio da sam vidio da je... Kod? To je jučer oprano. Dobro, a kaj sam... A trebalo bi opet iskupat, jer je nešto... E, pa viš, ovaj ručnik pogledaj. To je naš ručnik, to ga samo treba staviti u orman. Dobro. Ajde, kaj je sad tu? Ovo ide gore. To nam je treba. I to može i tu biti na ovome. Dobro, sad tu. Okej, ajde dađi tu bliže da ne moram igrat košarku s tobom. Ako misliš da igram košarku, onda smo... Ovo se baca u smeće. Ovo je šta? Čekaj, a daj, pa ne moraš bacat. A dobro, pa zato ti kažem da mi dođeš tu da ne igram s tobom košarku. Ako misliš da igram košarku s tobom, onda ne. Evo ti ovaj kabel kaj ti me tražila neki dan. Dobro, a stavi ga za sad, evo ga tu vrak. Dobro. Ovo je manjše. I puno imamo više mjesta. Ovdje je treba ovdje posteljina složit. Ovo može dođić. Ajde. Pika cu. A pika, pika, pika. Cuuu. I rigaču. Evo nam krpe. Ivane, pa ti se vrtiš. Moja torba, kaj s njom? Niče ne tam dole. Kaj s ovim? To je da... Što je to? Koristimo ili bacimo? To je ko... To još može biti.
To. Isuse Bože. Evo jedno ovo. Ček. Moram ručnike posložiti. Znam da posloži. I ovo ti isto. Ne, to je za Ivana, to samo posebno. Ovo su naši ručnici samo. Dobro. To. Kao, ovo tebi ne treba više. Ma, ostavi. Da. Kaj se vam robi? Ima neke nove robe. Gledaj, čarapica. Dobro, reko onda ostane gdje bude tu pa mogu, može koristiti. Ovo je posebno za Ivana, ne ovo nećemo miješati s našim. Ovo je alat. Tu imaš nešto. To ti je od ove kutije. To samo stavi u kutiju. Da bi je kutiju oči. Igra se. Da. To je ništa, ništa. Evo čarapi, to je malo. I tu su mi po čarapici. Maramice. Pastelina. Evo ti Ivane, pa se igraj, no. I to je za tebe. Ovo ćemo dati prati. I ove dude. Kaj s ovim dudama, to ide gore. Ček da vidim. Ovo nema čepa. Ovo ima čepa, samo nema dudu. Ovo je moja elektronika. Ma da, hladno. Hladno. Ovo. Da, stvarno. Joj. Tu su tablete, treba ih pogledat. To je dobro, to su samo za proti bolova. Šta si te bacio? Možda se ovo tako koji traši. A nikako da ga bacio. I sad ću i nikako. Dobro. To je nekakva čarapica, treba naći par. Dobro. Ovo, koja šminka će mi pogoditi. Sada mi tu metnu ovako. Koja šminka i sim. Ovo i sim. Može biti gore. Ovo ide. Ovo bi trebalo. Ovo bi trebalo. Trebalo ovo bi isto. Tako, odmah više ne treba. Natvoreno. Aj, tu. A, leo, kaj je. Kaj je donjela robicu? Sada ćemo pogledati. To su što? Pomosti. I za prosvačenje. O, vidite te ovo petelj je bilo na potu ukusa. Dobro. A kaj sad sa ovim tvojim od tog? Aha, ovo je kutija od ovih tvojih slušalica. Ovo da ja odnesem gore, jedno.
to odnese gore. Ovo je neka kava alkohol. Ja mislim, jedin za nešto trebalo, pa je ostalo tu. Dobro. Znači ja mislim, boravak, tamo. Ovo može ostati tu, gdje je šminka. Ok, stvarno, gledaj koliko tu ima čepova. Pa ne si gore. Ok, sve im dodamo, evo im svime. Evo gdje što pogledamo. Ovo odnesi gore. Ovo je... To radi, idiot. Daj, pazi da ti tu ti je negdje bio lančić onaj. Ajoj, što mi nisi odnos rekao? Ajoj. Što mi to nisi rekao onda? Pa, mogu se pogledat. Ali, sorry, nisam... Čekaj, možda i nisi, samo malo. Čekaj, daj i pogledaj. Gori, evo, tu je. Daj ga onda sad meni. Jesi ga našla? Ne, tu je. Što je, Ivana, interesno. Daj sam da... Te mančić... Negdje ga metno nekako klasično kupi. Uvačić gore, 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 vačiš te. Bravo. Krona njega, ovo, nešto. Ovo ide ručno, čeka. Čekaj, ne bi nam reći, nešto. Imam ti od ovog malog printera papir. Od Mija. Da, što ću spakirat? Ne znam, ko će snijet. Eto, dragi naši, vidio si jedan dio spremanja naše sobe. I... Da. Naš Ivan nas zabavlja sa svojom muzikom. Ovo je moja pijama. Početnice. Evo još krepane suđe. Odlično to. Trebalim tu kupovnik u kuhinju. Ne, ali ne za pranje, nego za brisanje. Dobro. Ok, da vidimo što je što ima. Tako. Gdje su mi hlače, sviđamo? Kaj, kao opet ovo nadat? O, Bože. Tako. O, Bože. Eto ljudeki, mi se vidimo u idućem videu, a do tada budite pozdravljeni, da, i zapratite nas i šerajte, lajkajte, komentirajte videj, mi se vidimo, pozdrav! Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše klinčiće malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kada je mani. Da smo zna.
Да, чекай. 8, 7 и 9. Да, 9. Danas je 9.6. i od, Bože, 9.7. i od danas nove s nama je... Pozdrav! Ivane! Ej! Ajde, pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde! Zovi! Ivane! Ma, počku se njema! Ivane! Pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde! Ajde! Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušat. Ivane? Ja mi tu su prst. Ivane? Alo? Koji pobjedić.